U uslovima velike energetske krize, u uslovima kada je u Evropi rat, kada svi prate koja strana vrši ofanzivu prema drugoj strani, mi uspevamo da održimo radove na svim projektima, na svim infrastrukturnim projektima od strateškog značaja. Gradimo 10 autoputeva i brzih saobraćajnica i ni sa jednog projekta se nismo povukli. Gradimo više projekata nego što smo ikada u istoriji radili. Danas smo ovde na obilaznici oko Beograda. Mogu da kažem da smo veliki broj problema rešili. Samo u poslednjih 2 godine rešili smo više od 400 pitanja, otvorenih pitanja kada pričamo o eksproprijaciji. Danas smo doneli neke važne odluke i mogu da kažem sa velikim zadovoljstvom i ponosom da obilaznica oko Beograda zaista dobro napreduje i da ćemo vrlo brzo, na proleće sledeće godine, imati potpuno puštenu ovu saobraćajnicu koja je od strateške važnosti ne samo za naš glavni grad, već za sve ljude koji prolaze kroz Beograd, odnosno pored Beograda, i mislim da sledeće leto nećemo imati tranzitni saobraćaj u našem glavnom gradu.